austrijski teniser Nick Kyrgios nebrojeno je puta do sada se trudio da dokaže da mu se ne dopada ono što radi prvi reket svijeta Novak Đoković. Umeo je čak u tome i da pređe granicu dobrog ukusa. A kako tokom proteklih nekoliko sedmica nije bilo njegovog pojavljivanja u javnosti, rešio je da prekine ćutanje. Gostovanjem u jednom podcastu i ponovo prozove Đokovića. Tačnije, Kyrgios je pokušao da ponizi srpskog tenisera tako što je na sve načine želeo da istakne jednog od njegovih najvećih rivala, Rodgera Federera, a nije štedeo reči ni na račun Roland Garrosa. Za mene Federer teniski Michael Jackson. Ono što je on postigao za ovaj sport je jedinstveno. Od velike trojke. Mislim da se deca najviše dive Federeru. Njegov odlazak u penziju će mnogo naštetiti tenisu u ekonomskom smislu. Bez Federera ne bi bilo ni Đokovića i Nadala. Oni su to što jesu zahvaljujući želji da savladaju Rodgera, kako je Kyrgios podstakao u podtekstu bez granica i dodao. Federer je goat, njegov stil kopiraju i drugi igrači. Niko zaista ne igra kao Đoković jer se svi dive i prate Federera. Čak i ako Novak uspe da osvoji više Grand Slamova, mislim da će Federer nastaviti da napreduje u borbi za goat. Tu se Kyrgios nije zaustavio, već je nastavio da omalovažava Srbina. Novak je kraj Srbije. Govorimo o jednom od najboljih tenisera u istoriji. Hej Novače, da li želiš da zajedno igramo dubl na Australian Openu? Ne, šalim se, ne bih to sebi nikad uradio, rekao je Kyrgios kroz smeh. Ničim izazvan, Kyrgios je pokušao da uporedi Novaka Đokovića sa košarkašem Kyrijem Irvingom. Kada je vakcinacija u pitanju, iako NBA as odbijaju istu, dok srpski teniser ne želi da otkrije svoj status. Postoje ljudi koji se ne slažu sa ovim. Kyrie Irving, Novak Đoković, ovi momci su žrtvovali mnogo za sport, dive im se milioni ljudi. Mislim da je moralno pogrešno prisiljavati nekoga da se vakciniše. Ja jesam za to, ali ne pristajem da ikoga prisiljavam da se vakciniše. Na kraju, Kyrgios je isprozivao i Roland Garros, za koji je rekao da bi trebalo da se ukine.